Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Nintendo, 6G, djeca, rkanje, njakanje, igrica, ne uču, ne radu ništa, samo hoću da njoču na igricama, Nintendo, Nintendo, masni džojstici, Nintendo. Bem ti školu ti, bem. Bem ti le, baro me nešto, žuljaj vunane čorape, šta je sa vunanim čorapama? Uleba s njem udari, ušuri oko, a! Jele sine, jesi sad došao iz 5G škole? Jesam, tata. Šta tako pričaš ko robot? Pusti me da malo igram Nintendo. Aha, aha, ništa onda tati sine, aj njakaj male igrice, aj. Sine, učvario sam ti jaja na oko, odi jer vam do kunice da jedeš, oma sad. A, ništa onda, umoran si, spavati se, pacit ću ja jaja u splačine, krmačicama da jedu, ođonje malo, pa posle uči, aj. Pokemoni, pokemoni, pokemoni. Oš ti jesti nešto, noć pala, šta su vatio tog džojstika ko luda batine? I ne ispustaš ga iz ruku, polekak kad ti je masna ruka. Alo, lele mudan? Jel ti čuješ mene šta ti ja njočim? Nintendo, pokemoni, Nagasato, pokemoni. Šta si rekao Ben ti lebaru, o kakvom pokeru ti pričaš? Jesi ti kockaš bre? Tata, ukočio sam se, 10 sati, igram igrice, pomozi mi, help, pomozi mi. Usmrdeo si se u toj sobi, zaruđio si na toj stolici, od silnog njakanja tih igrica i tih džojstika. Tata, tata. Ma kaki tata, ne njoči više i ustaj da večeraš. Pa da jarmiš posle na prekrupač, mazla se otkočiš, te pršljom ove zaređale. Ubijem ti lebaru, pa ti si postao robot, di sam ti kupio taj Nintendo? Džaba proda nazivicu, lele, lele, lele. Ja sam 6G, DT i nisam sa ove planete, zašto me na Nintendo igre ne zovete? Idem u senjak, po ulje iz traktora prerađeno, da te malo pomažem pa da kreneš. Oladi se večera u kujnici klipane jedan. Pokemoni. Pokemoni. Slušaj, robokape, meni u kući ne trebaju pokeri i kockari. Vuči se do kujnice, oma, hajde da jedeš nešto s nogu. Paži, tata, krećem. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Gde ste, braćo moja, školarci, 6G, deco, Nintendo, masni džojstici? Evo, završena još jedna kidalica kratka. Delite malo, braćo, pa šta je to? Daj da bude 10.000 da grune na parodične priče, na parodije 100.000, braćo. Znači, ovo vrišti, njoči koliko je smiješno i dobro. Znači, deli više, znači, nemoj sam da njočiš u mestu. Bem ti sestru, šalim se, braćo moja, tako da eto, znači, pozdrav za sve moje školarce. Pozdrav, braćo, znači, uskoro najnovija mini parodija, braćo, pozdrav. Sa selom.